Znam gdje je on. Na pošte gdje je. Ajde, Bor. Može, a? Dragi zadrugari, vreme je za igru istine. Kao što znate, neophodno je da ozbiljno shvatite igru, jer ćemo u suprotnom morati da kaznimo zadrugare koji ne budu igrali onako kako pravila nalažu. I uopšte nemojte sumnjati da će oni koji ovu igru ne shvate onako kako je potrebno biti kažnjeni. Neka ovoga puta igru započne Jovana. A na vama je da, samo sekund Jovana, da pitanja budu što interesantnija. Nemojte postaviti neozbiljna pitanja i misliti da na taj način pokazujete svoju duhovitost, jer je ovo ozbiljna igra. Još jednom vas podsjećamo da pitanja koje budete postaviti mogu biti vezana jedino za zadrugu i za događaje koji su se dogodili u zadruzi. Bićete obavešteni u trenutku kada možete da završite igru. Pozdrav, veliki šef. Samo vas molim da odigramo pravu, da odigramo pravu igru i da budemo iskreni onako kad igramo istinu. Znači, nemojte se zajebavati, nego igramo onako kako su rekli da igramo. Prava pitanja i sve. Pa makar kakva god bila je. I ne ustajte sa stola dok se ne završi sastanak 80 puta. Voli me penis što ti vri voda, što si je stavio imao dva sata si imao kralju. Da sad ti vri voda, sad hoćeš da piješ kafu. Ja ću gasiti spore i započe igru. Ajde, pitanje za Anu. Da, šta se trudiš. Ana, da li može između tebe, da li osjećaš neku privlačnost i hemiju između tebe i Filipa i da li možeš, iskreno, ali iskreno stvar odgovor, da li ono postoje simpatije tvoje da može da se desi nešto uskoro, da bi volila da se desi? Stigala bi... Što? Ajde, to me baš zanima, ali iskreno. Hvala, Jovana. Hvala, Jovana, na pitanju. Pa, Piće i ja smo stvarno drugari već. Pusti to! Čekaj, pa evo, da me prekidaš. Piće i ja smo stvarno drugari već 4-5 godina. I mislim da ako je već nešto trebalo da se desi, to bi se desilo. Inače, ovako ovde se samo zezamo, pričamo, šalimo. Ali imaš neke simpatije prema njemu? Šta? Imaš neke simpatije? Ne, meni je Fićo naravno drag kao druga. Ne gledam ga kao neko ko bi mogao da mi bude dečko i slično, ali družimo. Ali ne bi ga odbila. Šta? Ali ne bi ga odbila. Ne, mene Fićo nikad ne bi napao i slično. A družimo se i zezamo se i to je to. I on zna da se šali, naravno, i to je to. Ana, ti postavljaš pitanje. Ja. Divna. Da li ti je drago što sa Banetom hraniš piliće i što provodiš vreme sa njim? Da, drago mi je. Da. Ozbiljite se s pitanjima. Ovako, pitanje za Macu. Kada bi ti drugo mudrosti pozvao i rekao da hoće venčanje između tebi i Bore, da li bi pristala na to? Ček samo sekund da objasnim još jednom ovu igru, pošto niste shvatili odgovorite. Znači, pitamo pitanja ovdje što se desilo, razumijete? Pa ovdje. Ja sam ovdje za ovdje pitala. Dobro, nemojte pitanja, pošto pitamo Mića i ja ovdje ujutru u 6 sati. Pa dobro, ja sam postavila. Pa dobro, ovo pitanje je dobro. Ne za njih, nego uopšte. Pa za ovdje me i pitala. Iskreno, ne bi pristala na venčanje. Kad bude imala venčanje, bit će pravo i neće biti u reality. I sljedeći kartan. Eto. Pitala bi Filipa... Misliš, bit će s pravim prijateljima, ne sa... Da. Pitala bi Filipa da li još uvek osjeća neke emocije prema Sari i šta će biti u budućnosti. Da će odmah, da zatim da ovo zvonimo, uzbiljite. Majke. Ja sam i Sari rekao, to je Sajme, Sara je meni rekla... Da znam da ćemo se smuljati za 10 dana, da li bi dalje bleo sa mnom, s Marom i tako dalje. Ja sam rekao da, jer brate, meni ona prija kao osoba, najviše kao osoba, to sam rekao i njoj, koja je slušao napolju, čuje. I da mi nije uopšte bitno da li ćemo se smuljati ili ne, nego mi ovako ona simpatiča, njene reakcije. Zato sam je najviše i s Marom, brate, jer se ona sva izbezumije nešto, pogleda neki... Kako priča? I zašto beži? Jaj, zaglavila sam se. Tako da, ono,
dopalo mi se ovako i ponašanje izgleda, ali ono, to je na tome je ostalo i ovako blejimo šta. Silikoni ti pali. Okay. Šta? Pitaj ti sad. Pitaš ti. Bunje sise. Pitaš ti. Čekajte, ja sam nešto pitam Boru, sad sam zaboravila. Ja, imao sam pitanje, kunjam ti. Promeni. Da li stvarno iskreno misliš da bi mogli, da biste mogli imati neku saradnju napolju ti Mace i Miki ili znaš po startu da je to zajebavacija? Evo najiskrenije sa Macom i mislim da bi mogli neku saradnju da imamo da gostuje negde, dođe na pola sata, da otpeva, da napravi neki show, performans sa mnom i sa mojim grupom s kojim radim i sa Mikijem isto iskreno. Najiskrenije mislim da bi mogli, to sam i već pričao sa Mikijem. Boro, je li tebi suda? Čekaj, da mi je dobro? Ne. Miki bi mogao da bude, ja najzbiljnije ovo pričam i to ću. Ali Miki je rekao da njega to... Boro, nemira ovo rade. Ali Miki je rekao da njega to ne zanima, da on ne bi želao da bude taj neki kao voditelj ili šta već da pravi kao neke skečeve, ali zato što ima svoj neki posao koji će on započeti, to je to neka poljoprivreda. U što se najbolje razume i neće imati, kaže, dovoljno vremena, ali što da ne. Da. Pa tako je rekao, ja sam ga stvarno pitao, to sam ga baš i juče ili prekjuče pitao, mrtav ozbiljan sam. Sad pitaš ti, ajde. Pitaš ti. Da, evo, ne znam, nisam razmišljao o pitanju, evo. Pitanje za Anđelu. Kad si ušla ovde, zbog čega si promenila društvo i zbog čega si se to konkretno odvojila od gornjeg doma i prešla si tu kod ekipe Mića, Mina, Jackson. Dobro ti je pitanje, baš mi je drago što si me pitao, to je i mojih 5 minuta, a da mi neko ne upada i da mi ne uskače. Promenila sam se, normalno kad izađeš vidiš neke stvari, promeniš stav, promeniš razmišljenje, to je sasvim normalna stvar, to sam komentarisala i sa Saškom, i sa Mićom, i sa Milanom, i sa Jelenom, i sa svim starijim ljudima, i svi me razumeju ovde, i meni je baš drago što me starija garda razume, i Viktorija, i Tanja, i svi su razgovarali sa mnom. Bila sam napolju, shvatila sam koliko me neke lepe stvari čekaju napolju i nekako sam spustila sam gard, više nemam ja šta sad raspravljam ovde s nekim ljudima i da se svađam, iako se to od mene očekuje. Nije istina da sam prestala se družim s Donjim domom, ja Miću volim i dalje, mislim, Mića je moj prijatelj sa Minom i sa Jacksonom, nemam šta da se družim sa njima. Ali si shvatila da je negativac? Nije, meni je Mića, brate, prijatelj bez obzira na sve. Znači, da li je vama negativac ovde ili napolju ljudima, ja isto ko što sad, recimo, tebe poštojem, tako i njega volim i dalje. Meni je to, ja sam uvijek iskrena i uvijek ćete mene čuti iskren komentar. Ja ne mogu sad, zašto vas dvoje niste u dobrim odnosima, da budem loša sa njim ili sa tobom. Ja sam s tobom rešila, sad sam imala s Mićom, nemam šta da rešavam njega, volim. Isto mi je čovjek pomogao 1000 puta kad sam bila ovde i ovako savjet dao i ovoj dođe i nemoj zagrlio me i prišao i poljubio. Ja njega nikad neću da gledam nekim drugim očima kao što gledaju ljudi na polju ili neki ljudi u kući. I to je to. Šta si mi na kraju pitao i zadnje? A koji je razlog što? Pa nema razloga, jednostavno... Sve sam ti objasnila. Vratila sam se s nekim drugim stavom i razmišljenjem i to je teško malo objasniti ljudima koji nisu videli mesec dana naš spoljašnjeg sveta. Ne 5 dana, a kamoli mesec dana. To je stvarno dugo na polju. I došla sam bukvalno da odradim svoje i da palim kuću. To je to. Najprostije moguće. Šta sad ja treba da pitam nekog? Ti pitaš da ćeš. Ja nešto nisam nje upućena, bro, to je vaša svađa, toliko sad jebem liko. Ne znam koga da pitam. Pa gledala sam, no. Ajde, Boro, ti. Da. Da ti vratim. Kaži mi, šta misliš, kakvu sliku šalješ o sebi kad onako agresivno skočiš na žensku osobu i kad je kažeš sve ono što si rekao? Bez obzira na to šta je ona tebi i šta ti je rekla, kaži mi, šta misliš, kakvu sliku šalješ o sebi? Pa to sam već rekao i izvinio sam se svima. I novinarima, i ukućenima, i gledalcima, da loš, i Maci sam se pre svega izvinuo, da lošu sliku, to je znači, nisam sebe ni prepoznao u nekoj situaciji. Ne, ja pitan samo zato što je to nešto što sam uhvatila, brate, napolju i interesuje me. Da, eto, loša je slika i to znam da nesvesno je to izletalo iz mene, ništa namerno i izvinuo sam se svima. Pitaj sad ti nekog druga. Koga da pitam, evo, pitam, ne znam koga da pitam. Ništa ne izmišljaju. Pitanje, ajde, za Baneta.
Ko će kome, sve svome. Bane, da li ti se i dalje sviđa Ana i da li ti je bilo žao? Kako si se osjećao kada je pričala sa Anđelom, kada je prešla da se muva sa Anđelom, a ne s tobom? Pa dobro. Ne znam šta da pitam, brate, nizmo. Pa ne, ne znam šta da pitam, nemam koga šta da pitam. Ja stvarno... Miljane! Ovaj... Ja stvarno... Sve što je bilo to, bilo je, videli ste kako je Miljan to malo zakuvao i ovo i ono. Znam da se Ana nije muvala sa Anđelom, niti Anđelo s njom. Tako da je ta priča ono totalno glupa. Ja sam Anđelu zamerio neke druge stvari, kao što sam mu rekao. To nije vezano za Anu, nego vezano za naš odnos. Kaže Anđelo da laži. Ja, prema Ani naravno da ništa ne osjećam. Jer prvo je meni potrebno neko vreme da sa nekim budem prisan, da bi mogo nešto da osjećam, da blejim s njim više od ono sat vremena dnevno. Ja sa Anom ne blejim više od sat vremena dnevno. Tako da nisam imao ni priliku ništa da osjetim, a ovako mi je ono cool i evo, organizujemo nešto zajedno i tu kad se vidimo popričamo malo i to, ali je daleko to od toga. Ono što se desilo, ono, hvala Bogu uvek, ono što se desilo prvi drugi dan između mene i nje, ja sam to skonto da je to ono, ovdje sam 2,5 mjeseca zatvoren i onda kad uđe neko novi, onda svi kao tu, zato što je neko novi. Kao i mnogi ljudi koji ovdje uđu, to ispadne kao da je nešto na polju, možda s njima ni kafu ne bi popio, ne kažem da je to vezano za Anu, nego kažem ovako. Tako da ja sam skonto to i Ana mi je cool, ali stvarno ništa ne osjećam prema njoj osim prijateljstva. Evo, ja ću da pitam Saru. Pošto smo pričali prekjuče, ti si rekla da postoji Mićin čopor, mene zanima koga svrstavaš u Mićin čopor, tačno imenom i prezimenom, ko po tvojom mišljenju je Mićin čopor? Nema da prezim, samo ime. Ime oca. Može ime oca. Dobro, ja postavim ozbiljno pitanje i vam podjebavate, pa šta je problem? Ovo je najbolje. Šta je problem? Super, pitanje šta? Ja postavim pitanje imenom i prezimenom, šta me jebeš? Dobro, pitanje mi je ozbiljno. Jedi govna, majmune. Tišina! Dobro, znaš šta sam mislio. Dobro, Bane. Pričali smo na konto toga... Alo! Dobro, ja odavde ne čujem te. Pričali smo na konto... Anđela, gdje ćeš, Anđela? Dobro. Ako ti nije dobro, legni, slobodno. Nije, zato sam mi krenuo. Dobro, pričali smo na konto toga što je jednom prilikom Jelena rekla... Moram da razjasnim ljudima prvo zašto me to pitaš. Pošto je jednom prilikom Jelena rekla, a ove u Mićinom čoporu su sve... pa ih je nazvala pogrdnije imenima. Brzo, brzo. Filipe, molim te, reaguj. Hvala. Još pre neki 8 meseca. Neće biti poklona zbog toga. Onda je meni Mića rekao, ja sam tebe branio, ja sam mu rekla da se nisam našla prozvanom jer ja nisam u tvom čoporu. Ko je njegov čopor? Pa Mina, Aleks, sad, bila je Andrijana, pa to pa... Čekaj, možeš samo da nabroji da meni odgovori na pitanje pa onda vi reći. Ti nabroji sve koje ćeš. Mogu ja samo da čujem pitanje. Sada i sebe možeš da obrojiš u taj čopar, pošto ti je Mića par puta pomogu u nekim situaciji. Zorana, možeš samo da čujemo tačne imena pa onda... Dobro, da čujemo, Sara, ovo jasno pitao. Pa slobodno, što se ne tiče. Ja iznosim svoje mišljenje. Bila je Andrijana, Zorana tu pomalo... Ko još... Čudo da ja nisam. Zašto bi ubrala sebe? Ja, brate, nisam Mićin čopor. Jesi i ti si. Nisam, ja s Mićom nisam u dobrim odnosima. Pa nisi od preključe. Nisi od preključe u dobrim odnosima. I u kolozičkom klanu i borbom daš. Nemoj da me smariš. Ovdje, mi smo tako mislili kao ti. Ja se ne pronalaš. Šta, ja sam u Mikijevom čoporu. Ja sam ovdje individua. U tom slučaju sebe možeš i da ubriješ. Dobro, ne mora bude čopor. Aj, nazvat ćemo ekipa. Ja nemam ništa protiv čopora, ja stvarno nemam ništa protiv čopora. Da joče da imam ljude, tako je. Tako da... Nije vezano. Jeste. Žiža je tu. Bukovi koji se bore, opstane. Čopor, tako je. Dobri ljudi se bore ovdje zajedno protiv zla. I šta je to loše?
Da, ja sam zlo, borite se protiv mene za. Ništa zlo, ne, ti si nebitna. Ti si nebitna. Ti si nebitna. Pa jesam. Jedna mala beba koja. To je to. Troje ljudi si. Ostaneš. Ja mogu ima da ne znam im par ljudi. Ja priznajem u čoporu. Sanja je ipak sama za sebe to, brate. Sanja je. Nije Sanja u čoporu. Ajde, ko što sam. Kad se spomenula to kao niste pronašla u tom, je kao niste čopor, šta sad ti hoćeš daži da mi koji blejimo, kao mi smo sad... Da, razvoj što je... Šta je to uvredno? Ne, ali ja nisam rekla treba niko se uvredi. Ali samim tim kad ne glasujete čopor, ne znam da odrezno. Negativno, negativno. Sama brani. Da, kao nisam i neću biti, niti Miko nekad trebala da mi pomogne u bilo čemu životu. Znači, tako ne moram i ovdje. Šta ti je rekao? Reci, Sanja. Nisam se našla uvređenom zato što ona rekla Micin čopor. Koja je to riječ koja tebe nije uvijela? Ne razumijem to samo. Ne, kad je Jelena rekla, a ove u Mićinom čoporu... Ti sad hoćeš da je Jelena u kao... A, ona hoće da nije prostitutka, no što? Jel hoćeš da je Jelena u kao... Jel hoćeš da kaže da nije prostitutka? Jel hoćeš da je da smo mi ostali kao... Prostitutke, ne. Znate, zato meni nije navela kad je navela vas. Ona hoće kaže da... A ja najveću kurvetinu ovdje... Ajde, ajde, malo izvrćite sada reći, ajde. Izvrćite reči, ajde. Zorana! Ne, Alex, nisam uopšte u tom smislu htjela da kažem. Zato što je meni Mića rekao... Ne, zato što je meni Mića rekao da je on mene branio. Zato što je on meni Mića rekao da on mene branio. Ja sam njemu rekla, meni niko ne treba da me brani. Ja nisam ni u kakvom čoporu. Niti meni Mića treba da me brani. Nemoj samo dvosmisleno da pričaš, molim te. Ja pričam onako kako smo i pričali. Ja ti kažem sad ozbiljno. Sada skajam šta. Saro, sine, ona je rekla, lijeva strana spavone, dole, sve ste prostitutke. Ti si ležala dole. Ako si ležala na nebu, onda svaka ti šala. Ok, odgovorila si na pitanje. Možda ste bilo to mut na krovu. Izvi, možda ti smo, ja nam okvirno rekla, te dole, sve ste prostitutke. Možda si bila na krovu. Možda si bila na krovu. Ja sam branio čas sviju vas od brojnika. Ti si bio tu. Da, ja sam bio tu. Da. Ti si bio tu. Jedna ušla ovdje, ženska ga zna bio tu. Ja sam ušla kada ti budalo budalo. Sa Lunom nije imala konflikt. Sa ne znam, ostalim devojkama. Dole, sem nas tri. A gde si ti točno bio? Bio tu u sobi. A gde tu? Otkud da, gdje sam bio u sobi? Jer ja točno znam ko na kom krevetu bio. Pa ne na krevetu, ja ti pričam, zato si drugi. A, brate. Ja sam branio vas, ja sam mogao da spavam na nebu, branio sam lijevo sam spavao ona. Dobro, Zorana, ako si ti našla uvređenu, to je tvoj problem. Že ti živiš. Ali da kažem, evo ljudi, naučite da čitate između ljudi. Čopor ili ne čopor. Ja ne pričam između redova, ja pričam i krevo. Sarjo, kad si kaže čopor, jako ružno zvuči to. Ružna konotacija, negativna, u negativnoj konotaciji. Ali ona je to rekla, ona je rekla čopor. Ništa u tome nema loše. Ništa u tome nema loše. Mića je neko ko mladim devojkama, ja znam, pošto sam s njim bila u par realitija, i znam koliko Saro Mića savjetuje mlade devojke i kad god neko ima nekakav problem, Mića je tu da posavjetuje, a neko... zavisi od osobe, da će poslušati ili ne. Dobro, ja sam rekla to što sam imala. To nema nikakve veze, a svi smo, i svi ste vi mlade devojke, Zorana. Da se raspravljam sa Saškom, ne želim. Ne raspravljamo se, ne raspravljamo se, nego kažem. Znači, svi smo mi ušli. Ovdje se sve živo protumači pogrešno, tako da protumačite i ovo. Posebno, i za sebe, svako. Saška, tebe, ja ne slušam, ne čujem te. Kao što ćemo, ja pričam narodu, svi ćemo izaći na ova vrata kao što smo ušli za sebe. Znači, nismo mi došli zajedno da glumimo ovde porodicu, niti nikakav čopor, niti bilo šta. Prema tome... Postoje pitanje sad. Čopor znači kao potrčko. Je neko pitao nešto Teodoru, ljudi? To tako nekako sluči. Znači šta znači čopor? Ali ja kao potrčka njih. Ako se neko tako osjeća, to je drugo. Ali ja znam isto kažem. To hoće kažem. Na
Znači, kao da je meni potreba neko kako bi se ja odbranila ili bilo šta drugo opstalo ovde. Meni sta, zaista... I to, a i kao neko ko trči za njim. I pazi šta pričaš, izbaraš nogu glupa i posle toga se povučeš, kapiraš. To si ti. Ti si glupa. Saro, postavljaš pitanje, Saro. Ovaj, tako da ko hoće da shvati... Da shvati evo, samo da dokaže nadu svema. Evo, demonstrasko... Evo, ko. Da li vi... Čoparecom kupujete hranu u grupama. Tako je, da. To se može naći. Ja sam kupio se. Jelena, ti si vrsta čopara. Marko kuva za tebe, Macu. I onako Macu, koga kuvaš? Ne, za koga kuvaš? Po meni isto reći. Da kuva za pet ljudi. Sad malo molim da samo rekao da smo čopari. Da li kuva za pet ljudi, Marko? Koga si uzela da kupiš hranu? A pita ne, mi samo čopara, znači pita za... Znači, Jelena je čopara. Jelena je čopara. Jelena, ti si čopara. Ja kuvam zato što volim da kuvaš ručak. Bravo, bravo, a ja sam jedin. Da li me razumeš? Ali ja sam. Ne preokreći peću. Za koga si kupila pre neki dan hranu? Ti manipulišeš tom delom. Ne. Vi manipulišete. Marko, vi manipulišete. Vi manipulišete. Vi manipulišete. Vi manipulišete. Vi ste čopor. Vi ste čopor. Vi ste čopor. Ja sam Vuk Samotnjak. Samo da ti javim. A vi ste čopor. Da. I sve ću da vas jebem. Ajde. Ajde, pa napad, bravo. Se pobijemo da... Ajmo se napolje tu zemljaš. Pa šta ti napolje? Pa šta ti imaš ovca? Šta ti mafijaš? Šta ti imaš? Mafijaš, da. Šta ti mafijaš? Mafija. Pa šta ti mafijaš? Mafija. Ja bića kita. Šta ti mafijaš? Bića kita obična, mrzbe. Kurčina izdrkava. Ajde, čopore, ajde. Ajde, kurac izdrkava. Ajde, kurac izdrkava. Ajde, čopore. Kurac jedan. Ajde, nisam oni se ponose čoporom daleko. Da, nikad nisi rekla, ima je to super. Jel da? Pa onda si član čopora, evo pričaš tako. Čuvaš glupa pričaš, pričaš glupa, si kapiraš. Znaš što, Marko, ovo ima svoj mozak. Ako Mića sad kaže, skočite u jezero, hoće skakati. Ajde, se sami, a ne preko Miće. Samo Mića se vidi od vas, niko se ne vidi od vas. Ovaj, samo sam htela, znači to, taj nadimak je dala Jelena. Na konto tog Jeleninog nadimka smo mi pričali. Znači, ja vam nisam dala taj nadimak. To je epitet, to mi radimo. Ti kažeš, ti nisi smisla to ime čopora. Hvala Bogu, bi rekla. Ja to nisam htjela da kažem. Vi ja sam dala epitet. Kako hoćete. Ja nisam vas uopšte navela u tom kontekstu. Ja sam samo rekla da mene... Jer je meni Mića... Ne, hoću kažem sam joj. Jer meni Mića rekao ja sam tebe branio kad te Jelena napala. Ja nisam se našla napadnutom. Ja nisam Mićin čopor. I to je to. Postavljaš Saro pitanje nekome kome hoćeš. Šta znam? E pa onda ću baš tebe, Jackson. Ja nemam jedno pitanje postavio da pitaš. Šta da ti radi? Ako me pitaš, kazdić. Kao da se ogrom. Pitaj, Saro, ne možeš sada. Ajde, Saro, čekamo. Ajde, Jackson, šta da ti radi? Premi pitanje. Da li misliš... Da bi Mina mogla da bude materijal za tvoju devojku. Da? Jel za tvoju devojku? To je rekao da. Već 50. Mina materijal. Da. Pa to je rekao. To je već poznato staro. Nije pričao to. Šta sam rekao? Pa, za Mina. Šta sam rekao? Ti si došao, budiš u vezi, ti tražiš materijal. Ne ovde, generalno, brate. Možeš od Mine naprijed napraviš kaput ili prstu da ti bude materijal. Da skrojiš. Šta sam rekao, Saška, podsjeti. To si rekao. Šta? Da ne... Neću da ponavljam. Kako, kad, Nelja i oni? Ne. Rekao si da ti prija, ali... E, dobro, ja rekao nešto sam rekao konkretno. Ja rekao konkretno sam rekao i za napolje i za ovde. Ja ni napolju ni ovde ne želim da imam devojku, niti ću da imam, tako da... Ono, gotivna je skroz. A šta ti je Mina? Pa dobro, ortak, brate. Slušaj.
I napolju isto nemam devojku, niti bilo koja devojka može da bude tu materijal neki ovo, ono, otko znam, može. Svašta je moguće. Da napraviš kozi kajš ili nešto tako. Eto, a ja da pitam, ja... Minat je ortak. Burazer. Ja stvarno nemam jedno pitanjce za bilo koga. Ti nešto samo seksualni objekat. Kako? Ina ti je samo seksualni objekat. Nije, brate, ono, što... Gotivno. Prijatno. Gotivno. Više me razume nego pola ljudi, kad mogu s njom da pričam. Ti mi ne bi razumela pola fora. Ona razume sve, ono, ne znam. Vratno bolje je u krevetu od tebe. Pa kažemo, ona ti je samo seksualni objekat. Jevo te, pa šta koga pitam, brate. Znači, baš nemam pitanja ni za koga, ne mi verujete. Ni za mene. Ni za vas, tete. Ne moj pita sjed. A? Sjed što te boli kuće. Pa da, je mogu prepustiti pitanje? Sjed. Pa ako može ova da ode kunta, mogu ja da iskuliram, neće valjda mi kazne, a? A ja bi te bilo što. Ajde, čiča, mi... Ja da pitam. Jackson. Stvarno, imam pitanje. Zamoli da se odbijemo malo. Buraz, znaš da ne... Znaš i sam da nemam pitanja ni za koga. Evo, evo. Evo, pitam, evo, sad ću pitam bez veze, znači šta da radim? Žiže, pomerte se malo. Ovaj, mogu Anđela pitam. Za današnju situaciju. Pa šest mandarine ili 23? To ti kažem, ne, neću, neću, sad to je stvarno neozbiljno. Ajde, za Teodoru, je me stvarno ne gotiviš ili, se, ili mi vraćaš sprdnju i to, jer stvarno, šta misliš, je stvarno tvoja keva, ono, tripuje da me ne hituješ, tako to obrazloži to. Da me hejtuješ i to sve. Najviše pitan zbog onog poziva. Ne znam da li tvoja keva stvarno misli da smo u nekom ratu i ti to obrazloži i ja da znam i tako dalje. Dobro. Evo ovako, Jacksone. Ja nikad na tebe ne bi krenula prva. Niti imam razloga, niti sam u tom fazonu. Znači, ni na koga ovde nisam krenula prva. Mene je iznerviralo to tvoje konstantno provociranje, onda na to i one palačinke i svašta nešto. Onda, najviše mislim da je moju mamu iznerviralo i ne znam kako je to izgledalo ovaj, s polja kada se gleda, kad sam ja ovde poludela, kad si krenuo na mene da me provociraš. Znaš i sam, kad sam ja s Anđelom se pokačila, mislim da je tu to nju najviše iznerviralo i izbacilo iz takta i to ti je najviše zamerila. Ali i ona žena koja... takođe ne hejtuje i mislim da čuo si u ovaj njenom glasu da je to bila sprdnja, kao nemoj da ja dođem tamo da preskočim, tako da mislim da ne mislim ništa loše, naravno da ne da na svoju ćerku i samo iz tog razloga. Ja, to sam samo teo da znam. Eto. Da li ste žena mrzi stvarno ili? Ne, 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 to sigurno nije. Pitaj. Ovaj, pitanje za Sašku. Saška, kome si sve ukrala novac? E, to je zbogljivno pitanje. Kome sam? Ne mogu da se setim. Novac nisam, mislim... U skorije vreme. To ne možeš sjetiti, brate. No, da, pa nemam, što to da ne bilo... Ej, pazite, ljudi, mi smo ovde skoro 3 meseca. Ne, u skorije vreme. Ne, nikome nisam ukrala novac. Ja samo kada želim da se osvetim nekome, uslovno rečeno osvetim, jer ovo je za Boga, sve je samo igra. Znamo šta je reality, tako da šta god da se ovde desi i šta god meni neko uradi, ja ću to shvatiti kao igru. To što neki ne znaju da se igraju ili što shvataju nešto lično ili ovako ili onako, to je njihova stvar, njihov problem. Nisam ukrala, ali uzimala sam sada u poslednje vreme ništa, ali kad su meni uzimali recimo maramice, čajnu, kulen i tako dalje, ne znam šta još sve da ne nabrajem, pare, onda sam normalno i ja uzimala to što sam stigla tako kad mi nešto treba da jedem kad sam gladna, uzela sam... Da kažeš sad da priznaš nekome, a da taj neko ne zna, na primjer, da se objavi. Pa recimo ono Žiži, ali Žiža to zna, nema niko, ko ne zna. Žiža. Kao prvo. Čopor, to je pogrdna reč. Kako? Čopor, reći čopor. Šta je sad, to je... To je pogrdna reč. Žiki, to je prošlo. Izvini, ne prekidaj me. Žiki, kasniš. Pa nemoj da me prekidaš. Ja bih volela da znam, interesuje me ko je tu reč izmislio i zalipario ovom narodu. Pa neka je bez veze. Jer čopor se odnosi, pardon, čopor se odnosi na životinje domaće, na a nikako na narod. Ja sam Žiža, ja sam. Ja. A zašto? Ja sam nesam da razgovaram. Jebi ga. Ne sme, meni je rekao da možeš. Ja sam, u svakom ja i Žiža. Pa neko odrlo. Pa ona je gledao ranije. Ja sam uvek vodila, tako
da. Šta da radimo? Jednostavno, prosto je tako i na to se treba priviknuti da će ovaj, biti i meni ukradeno, a i da ću ja nekome uzeti ukradeno. Šta znači ukradeno? Nismo na polju, naravno. Ovaj, evo ovako pitanje za Miću. Mićo, ajde nabroj mi pet osoba odmah koje bi ti izbacio. Koje? Ne, molim te. Koje ovaj, ti smatraš da ne doprinose ovde ovom šou? Ajde. Ko ne doprinose šou? Da, pa po tvom nekom viđenju sad. To ne mora da znači, ali... Sara se bori malo. Pet. Malo skače. Pet. Pa dobro spava, zna on. Pa po spavanju uspava oni velika većina. Dobro. Po današnjem danu ogromna većina. A ne možemo gledati po jednom danu. Da, da, naravno. Nedelju. Nije, nabrao meni ukudu, jer si ga nisi očekivao. Marko, DNK, zaista ne radi ništa. Čovjeka nema, nema ga na mapi. Svaki sastanak izađe, puši cigaru. Kad nešto pitaš, a da, šta znači, jednostavno čovjek je, da li želi da ide kući ili to neki pritisak, ne znaš šta, nešto, čovjeka nema nigdje. On je broj jedan. Pa i tebe Žižu ugasio posle 5 dana. Kao zadnju cijelu. Broj 2. Broj 2. Ne znam čim. Broj 2. Tanja se ponovo ugasila. Nema je nigdje. Pojavi se tu i tamo, međutim, nigdje nema. Mesti me čuo. Kako je to spoženo faca njegovog? Šta kažeš? Šta kažeš? Ljepotica grada, ali po zemlji. Ljepotica grada, ali smo zemlji. Ali smo zemlji. Dva. Teodora se probudila. Anđel se ugasio. Njega nigde nema. Otkako je afera sa... Sanom, završena i sa Saškom, kao da se ugasio. To je 3. Lune već odavno nigdje nema. Ona se povukla u pozitivnom smislu, što je bila prozivana u negativnom smislu. Znači da je djevojka odlučila da sve nešto ne priče. Jednostavno je se povukla iz te priče. To je 4. Znači, mene je kući poslao, ja? Ne, za tvoje dobro i za dobro sve. Okej. To je 4. Ja govorim za šou. Ja pričam za šou. Znači, ako donesu to što... Kad to neko nešto pita, kaže što me ne treba sjedni, znači, ja pričam, ranije se svađala, pričala si, tvoja 2 su odgovora bila na pitanje novinara i gledalaca, tako je i sjela se, kako ja pametim. A to ja govorim za tvoje dobro, znači, ti slučan se da ne unesu tu priču i to je to. Ne želiš da budeš negativna. Jer, pazite, ljudi, i negativnost i pozitiva čine šovu. Evo ti samo kao neko, ako je neko dobar da je za šovu, je loš. Loš je ponašao. Znači, ako nisam negativna, ja nemam što da tražim. Ako ne pijem, ne lomim. Ja ti pričam, ja niti ušte da... Znači, ja pričam, znači, kad je god, pust me da spavam, izgasite svjetla, što ću opinati, ja pričam, ono, znači, tvoje nezadovoljstvo stoji, to sve čuje van. Ja sad da kažem da ti, na primjer, kad je god pismo, zna se kod ona zvode prvi komentariši. Ja pričam o to, znači, bilo šta da... Ja pričam o pasivnosti prema igri, a ne o karakterima ljudi da su dobri ili loši. To ne veze sa šovom. Pričam o tome, to nekakve ljutnje nema. Ja sam tebi